Dobro večer, poštovani gledaoci, evo nas u Grand Casino u Beogradu, pratimo sedmi po redu Denju Poker Master, stigli smo i do četvrte epizode, do samog kraja, čekamo pobednika sedmog po redu Denju Poker Mastersa i pobednika ovog prestižnog turnira koji će odneti 1.565.000 dinara, a kroz ove kadrove podsjetit ćemo se šta se događalo u trećoj epizodi. Hvala. Pratimo eliminaciju Vlade Banenčevića koji je eliminisan na sedmoj poziciji, profitirao je 260.000 dinara. Dušan Janić je sa Cat 7 povukao all in. Cat Žandar imao je piko i on je zaslužan za eliminaciju Dušana Janića na šestoj poziciji. I najveće iznenađenje u prethodnoj partiji, u prethodnoj epizodi, pred kraj prethodne epizode, bila je ruka koja se odigrala između Srđe Milovića i Marka Pantelića. Marko Pantelić je imao više žetona, a u ruci dva keca, prosto neverovatno kako nadigravanje je usledilo. Na riveru plaća all-in Marka Pantelića, Srđa Milović sa cat's high u nadi da će uhvatiti pantu u blefu, međutim to nije slučaj i eliminisan na petoj poziciji Srđa Milović. Četiri igrača u borbi za titulu, Marko Pantelić je najbliži tome sa 1.485.000 dinara, Ivan Timotić je short stack sa 298.000, a ovako izgledaju novčane nagrade večeras, pobednik očekuje 1.565.000 dinara, četvrta pozicija nosi 520.000 dinara, akcija do Lukše 6-4 u piku. 6-4 u piku za Lukšu, onaj koji sledeći ispadne, odlazi kući sa 520.000 dinara, Panta još nije uspela složi one silne žetone, sada masivni chip lead za Marka Pantelića, duplo više imao drugoplasiranog Tota koji otvara kecu i kralja do 35.000. Žandar i 10 za Marka Pantelića. Kako mi Lerma digram, kako se zove, kad su mi nesložene žetone? A, ne znam, nemoj da imaš tu priču, molim. Ja volim da pričam. Rekao smo pitali da pričam. To, pustili su sad svi malo. A svaki put kad neko napusti sto, osmeh je sve veći. Ispane, da, malo raspoloženje, skoči za stolom. Kol. Plaća sa 10 žandar panta. Žandar i 3, ima Ivan. A, evo malo promene u ritmu kod Ivana Timotića. Rešio je da preuzme stvar u svoje ruke, da ne dozvoli da ga pojedu blindovi i čini mi se da sprema neki 3-bet. Ne baš u pravom trenutku, pošto Marko Toti je sa Cats kralju trefu spreman da se olinuje. Re-raise, do 117.000, možda malo prejak re-raise. Pitanje je koliko je žetona ostalo Ivanu? 117.000 je re-raise, a čini mi se da ukupno posjeduje nekih 250.000. Naravno, kao što smo očekivali, all-in total od 691.000. Pita se za sve svoje žetone, Ivan malo nepromišljen re-raise, komitovao se praktično sa ovim re-raise-om u jako je nezavidnoj poziciji, već je uložio 130.000 žetona, što iznosi, čini mi se, nekih 40% ukupnog steka, nije smeo sebi da dozvoli da se komituje. Da, mislio da ovde može da izbaci protivnike i da ukrade ove njihove žetone, međutim, jako dobre karte ima Marko Tot, 691.000, otišao je instant all-in i sada Ivan malo dramatičnog razmišljenja i siguran fold. 851.000 žetone u potu, naravno to je sa all-inom Marka Tota. Ukoliko bude ovo platio Ivan, neće se boriti ni za približno velik pot. Čini mi se da oko 250.000 iznosi Ivanov all-in. A kao što sam rekao, veliki deo svoga steka je uložio na ovaj 3-bet i izgleda da je konstatovao da se praktično komitovao onim 3-betom i sada u poziciji da možda sa žandar 3 mora da se kocka za sve žetone. Jako loš tajming, Cats kralj ima tot, praktično puškom ga ne bi izbacio iz ove ruke Ivan, a kamoli žandarom i trojkom. Sa druge strane, dve žive karte ukoliko odluči da plati ovaj all-in i poigra se sa srećom. Dve žive karte, nekih 40% šanse da izađe žandar ili trojka, Cats ili kralj bi zaista upropastilo snove Ivana Timotića ukoliko bi se pojavili na
bordu. E, Ivane, o tome si trebao da vodiš računa kada si spremao 3 bet. Jako, jako nezavidan položaj. Evo, pogledajte samo proporcionalno koliko žetona se nalazi ispred njega, koliko mu je ostalo. Ne. Tam, katastrofa, ali šta da radiš? Nemoguće da je ovo plan, ali mora, komitovo si želeo... Pa 120.000 je uložio. Ali nisam zadovoljan Ivanovom igrom. Nisam, ni ja u zadnjem ovom delu, kada je ostalo malo igrača, dosta žetona poklonio i evo. Kralj praktično, karo igra. Karo igra, sada igra žandar trojka, i tri i karo. Ali, dvojka, pik, tu ne može da pomogne. I eto, napušta nas. I Ivan malo je možda požurio, kao da mora da ide negde, eto, tako je odigrao ovih zadnjih sat vremena. Seo je kao drugi po broju žetona, završio na četvrtoj poziciji, vidjet ćemo šta ima da kaže u intervju u svoju korist i odbranu. Bez small blinda, big blind. Imao si dosta žetona, seo si sa 590.000 praktično. Šta se desilo? Seo sam sa 581.000 tačnije i dva levela koja po sat vremena su nisam video kartu, bukvalno. Nemoj da ispadne da te ja kritikujem, ali možda si trebao da vodiš računa o tom tvom 4 betu, da se ne komituješ. A trebao sam, ali već malo je koncentracija popustila i igram već skoro 3 sata, možda malo jače bez karte. Oni su stalno u nekom nadigravanju, ne mogu da im pružim otpor bez bilo kakve igrive. 6-7 u trefu da sam imao, verujem da bi bio nezgodniji za stolom nego ovako. Baš sam bio bez karte i sve sam tražio, ajde da sad ne krenim, da ne krenim, da ne krenim, da ne krenim, jer doći će. 3 sata je mnogo ruku podeljeno, tamo nas je bilo 9 početno, sad nas je ostalo 6, pa 5, ispao je pre mene ruku piko. Tako je, tako da je to već sada u tih 4-5 igrača, blindovi su 8-6 hiljada, stek od 300-400 hiljada je 20 i nešto blindova, nije nešto drastično, a Panta koji je dobar i agresivan igrač, tu je za njim i Tot, isto njih dvojica su sada chip lideri, ne znam tačno sada kakva je raspodela, ali mnogo su brojno po čipovima jači i mislim da je teško pružiti im otpor kad sam za korak iza i bez karte, a fali mi čipova da ih možda nadigram i sa njima, jer će olako platiti stek moj od 200, 300, 400 hiljada kad imaju po milioni nešto. Eto, pravo je u nekim stvarima bio Ivan, ali opet mogao je malo i da sačeka, malo je požurio u nekim odlukama, dosta žetona poklonio, upravo on je poklonio Panti dosta žetona i napravio ga na chip lidera, tako da imaće o čemu da razmišlja Ivan, definitivno, pogotovo kad bude pogledao cijelu ovu partiju, vidjet će naravno gde je napravio greške, ali opet, napominjemo, nije lako ni njima, igrao je dan pre toga, jedan ceo, puno radno vreme, onda finalni sto, umor, kao što je rekao, karta ga nije služila i eto, to je dovelo do ispadanja Ivana na četvrtoj poziciji, Panta i Tot u igri, rejzuje to do 35.000, žandar je 8, Panta to plaća sa 10 iz žandar. A Lukša... Pa ne, hoću da znam. Ajde. Lukša na poziciji big blinda ima kralj 7. Tražio je Lukša da se prebroje Panta i Tot, što je i logično u ovoj fazi igre. Pa treba da zna da ima uvid šta, koliko žetona imaju njegovi protivnici. Ovdje ima 600, 700 skoro. 900 Više žetona imaju Panta i Tot, značajnije više nego što posjeduje Lukša. Malo jače 1.400.000. 1.400.000 ima Panta, dok nešto ispod 1.000.000 žetona posjeduje Marko Tot. Na flopu petica i dve dvojke. Čekaj. Najjači, verovali ili ne, Lukša sa kralj haj. Čekirali su svi do Pante, Panta betuje 40.000, izbacuje Lukšu iz ruke, a i zatim i Tot baca svoje karte i Panta odnosi još jedan lak pot od 150.000.
definitivno period Molbigante. Igre koje je obeležio Panta. Blindovi su i dalje na nivou 8-16.000. U svakom potu sada 30.000, obavezan Ante od 2000, 10-7 kod Pante. 300 skoro, ukupno 300.000. O 16. Race, 33. A, lepa karta za Lukšu, kralj i dama, ali još lepša za Tota. Kolo je samo Lukša, odlučit će se verovatno Tot za jedan ili race, kao što je najavio. 90. Do 90. A re-raise do 90.000. Ovo će biti laka odluka za Pantu, čini mi se. Za Pantu najlakša odluka, sigurno. Tu će Lukša da bude u problemu. Mada malo nepredvidivo igraju igrači, možda je to uticaj kamera na njihovu igru. 90. Pokušaj nekih hero kolova koje smo videli kod Srđe Milovića, taj pokušaj hero kola i pokušaj da uhvati Pantu u blefu ga je odveo do eliminacije. Baca se Panta u ovoj situaciji, pitanje je samo šta će uraditi Lukše sa kralj damom. Nakon toga, tačnije pre toga, dva pokušaja hero kola, takođe Ivana Timotića, možda malo manje logični. Nisu mi se svidela ta dva poteza, Ivana Timotić je tu izgubio dosta žetona. Da, bukvalno je poklonio žetone u te dve ruke. Ali dobro, ovo je prosto po prvi put da se igrači nađu na TV table-u. Verujem da su svi imali prvo gostovanje. Niko od njih nije imao priliku da igra pred TV kamerama. Nadamo se da će ovo postati neki standard i da ćemo češće imati priliku da pratimo domaće turnire i domaće igrače, što je svima interesantno. Lukša je platio onaj 3-bet pre flopa od strane Marka Tota i upravo on se pita prvi, a u potu je 219.000. Čekira Lukša, 6-6-2 siguran flop za Tota u sledeći C-bet od 75.000. Ne znam da li si primetio, tri marka u samoj završnici, Lukša, Tot i Pantelić. Svakako treba pohvaliti Lukšu za igru koji je uspeo da dođe do završne faze turnira, iako nije imao nešto preterano mnogo žetona na samom startu. Dobro, ono što znamo u ovom trenutku je da će Marko pobediti. Svakako. Marko ne može da izgubi. Titula večeras pripada Marku. Razmišlja Lukša za još 75.000, 662, težak flop za njega. Tot može da bude neki ručni par, jer Tot bio prvobitni. Razer pre flopa i baca se Marka Lukša i odnosi ovu ruku. Marko Tot, mi idemo na prvu pauzu za večeras pa se vraćamo u Grand Casino da vidimo ko će biti pobednik. Koji od ova tri Marka će odići kući sa titulom? U Grand Casino, pratimo samo završnicu sedmog po redu Denju Poker Master Festivala. Još tri igrača u igri, pobednik očekuje nagradu od 1.565.000 dinara. Svako od ovih igrača odvojio po 55.000 za učešće. 129 takmičara je učestvovalo. Otvara Lukša 35.000 sa dama 10 sa dealer pozicije. Baca se Tot, verovatno će takođe baciti svoje karte i Panta. Kol. Ipak doplaćuje sa dama 3. Ne bi valjalo da se dama nađe na flopu. Moj oča. Kralj, kralj 5. Ne znam da si primetio, konstantno je uduplan flop. Konstantno izlaze duple karte.
Slabo se to nešto meša. Da, stvarno nikad više duplih flopova nismo videli. Beto je 26.000 luša. Smenjili se, dileri navikli su na one shuffle mašine, a iz produkcije nisu obezbedili shuffle mašinu za stolom, ovim TV tableom i onda eto. To je kao u remiju kad se slabo promeša pa sve ti već spojeno. Dobro, ovdje je malo drugačije, ali... Naravno, mi se šalimo. Nebitno, svaki, stvarno... Karte su dobro promešane, nego jao, ima ljudi koji ulaze... I stvar... Ima ljudi koji ulaze u razne zavere što se tiče deljenja karata, mešanja karata. Hold'em je postao mnogo poznat po to, zbog toga što je jedina igra gde je sveden na minimum taj faktor nameštanja bilo kakvih pakovanja karata i zato je Hold'em i zavladao svetom. Odnosi Lukša damom na riveru ovu ruku, 284.000. Da, po njegovom izazu lice vidimo da mu je laknulo, ali je malo krznuo pantine žetone. Imao je i panta damu, ali taj kiker je presudio po dva para oba igrača, dama i kraljevi, ali kao kiker kartu imao je Lukša desetku. To je razlog zašto se sa dama četiri ne ulazi u ruku. Zna to dobro Marko Pantelić, ali dozvolio je sebi tu avanturu pošto ima dosta žetona. Rejzuje 35.000 tot sa kraj 8. Bacit će se panta, posjeduje 9-3, a Lukša sa dama 9 ulazi u igru. Hoće ga ove dame, makar u pokeru što se kaže, pa će okušati sreću još jednom sa damom Lukša. I evo vidimo čekanje gore dole kente za Marka Lukšu. Betovaće to što neće naterati Lukšu da se baci. 38.000 ulaže. Instant call, naravno. 8 ili kralj za Kentu, to su upravo karte koje posjeduje Marko Tot, tako da se situacija može zakomplikovati, ipak izlazi Kec na turnu. Čekira Lukša, pokušat će još jednim barelom da izbaci iz igre Lukšu Tot, 60.000 betuje. Praktično trećinu pota betuje Tot, imali oca ovo da plati Lukša. Kol. Odlučio se za kol. Dama 9, kralj ili 8, radilo bi Marko Lukša. Izlazi šestica. Hoće li draw pretvoriti u blef Lukša? U potu je već 280.000, ipak ne, odustaje čekira. A jedini način smatra Tot da dođe do pota od 280.000 jeste bet. Naravno nije svesan toga da je na kralj high dobar i da čekom i showdownom može osvojiti ovu ruku. Odlučio se za bet na riveru, što je naravno ispravan potez i uspeo da izbaci Lukšu. 280.000 u potu, osvojio je Tot. Milioni 340.000 ima panta, Marko Tot, milioni 255.000, Lukša u problemu, samo 630.000. I dalje blindovi nisu veliki, i dalje su oni dobro deep stackovani, tako da ima ovde još da se igra. Panta ima Kec 7 u trefu, otvara do 33.000, Lukša baca 10.5 u trefu. Jedna će bude dobra, a slajdem pa cijel. 35. Hvala. A raise je lukša 35.000, a re-raise tota. Do 80.000. Odlazi all in, Lukša, nateralo je to toca da se baci.
pokušao je 3 betom, međutim u pogrešnom trenutku imao je Marko Lukša dobre karte. Koliko imaš? 700 i nešto. O, sada već ozbiljno preti Lukša koji posjeduje preko 700.000 žetona. Mnogo je be. A? Mnogo brzolim. Mnogo? Dovoljno. Dovoljno, a? Dovoljno. Taman. Taman. To je da presečeš, da? Da. E, bravo, vi kako znaš što je. Viš kako znaš. 35. Rejzuje do 35.000 tot. Da vidimo šta će Panda uraditi sa kecom i kraljem u boji. U pravom trenutku Panta dobija dobre karte. Re-raise do 83.000. Moramo primetiti da kada protivnici otvore sa dobrim kartama, Panta je uvek za nijansu bolji i priznajemo da zaista se nameste lepe situacije kada dobija premium ruke. Evo 4 bet sada Marka Tota do 140.000, proverava da li zaista posjeduje keca i kralja Panta. Hoće li ovde uslediti jedan 5 bet? Pa. Ili će možda samo platiti Panta? Pa morao bi da 5 betuje sada. Pa da, kec kralji nije baš za samo kol. Otkud znam, ja sam uvek pre za neki 5 bet, što se kaže. Ako možemo mi da se tu zguramo pre flopa, to je bolja varijanta. Pa da, kec kralj treba gledati svi 5 karat. Pa da, njih dvojica, oni bi čekali da Lukša ispadne, pa bi, ali... Pa bi onda na tenane u tom heads up. Međutim, Lukša je tu da im zakomplikuje malo račune. Znam, malo zamrsi račune, sprema se Panta za neki 5 bet do 300.000. Iznosi 5 bet, ovo bi trebalo bude jasan znak Totu da se Kets 10 nije u prilici da odnese pot. 462.000 žetona se nalazi u potu. Počeli su mnogo nešto da mudruju. Baš dosta da mudruju. I da filozofiraju. Mnogo se nadigravaju nešto, nije to baš pametno. Mislim, ovoga puta nije pametno Totu da se nadigrava s Pantom. Ne veruju protivnici Panti, a praktično svaki put Panta, kad je došao do šala da ona kao ima da dobro. Hoće da mu kaže, čoveče, šta radiš to? I se sećaš kako Tot nije, pardon, kako Piko nije verovao Panti pa kako je prošao? Naleteo na kečeve. Izgleda da na toj lekciji ništa nije naučio Tot. Treba da oplati 160.000. All in. I jao, all in, Marka Tota, instant call, Pante, au. Au, šta napravi Marko Tot sebi? Baš brzo je, hoće da ode all in. Toliko su deep stekovani, pa preko milion žetona ima Tot, nepromišljeno je odigrao. Au, 7-3-2. Ko čeka karone? Čeka tot, boju Tot. Šestica na turnu, hoće li proći kažnjeno? Hoće, mislio sam da će možda nekažnjeno proći ova greška Marka Tota, ipak je eliminisan. Panta postaje neverovatan chip leader, ima preko 2.300.000, a nepromišljeno kakav odlukom... Kakav posao je napravio Tot Marku Lukši, doveo ga kako u finale. Kako je Lukša došao do heads upa? Eto, finalisti su Marko Pantelić i Marko Lukša, Marko Tot ide sa kolegom Davidom da napravi intervju, da nam kaže šta se ovde dogodilo i zašto je ovako prenaglio sa ovom svojom odlukom. Na trećoj poziciji završava Marko Tot, ti si startovao treći po broju žetona, na kraju si završio kao treći. Reci mi, aj malo da prokomentarišemo ruku, da nije po tebi možda preuranjen taj 6 bet šav? Pa, mislim da sam pogrešio, mogao sam, to jest sada kad bolje radim, mislim trebao sam da kolujem sa pozicije njegov 3 bet i da poslop igramo, ali očekivao sam da špiluje karte, da me blefira, da vrši pritisak na mene zbog
Lil Kita i koji ima manje čipova od nas. Bio sam ubeđen u to da će da baci i jednostavno pogrešio sam. Ono što sam ja primetio večeras to je da finalni sto malo brže napreduje nego raniji finalni stolovi, igrači brže ispadaju, a deluje mi da ste vi malo agresivniji nego obično, da nije to možda zbog kamera. Ne verujem što se mene tiče, mislim da su u pitanju bili, jednostavno su igrači imali takve stekove da su pojedini bili baš šortovi od starta i da ih je ta situacija naterala da odlaze u olinove ranije, a ova situacija konkretno sa mnom i Pantom je, nije bila iz tog razloga, nego jednostavno zbog lošeg osjećaja, samo eto, to je to. I eto, stižemo do samog kraja sedmog po redu Denju Poker Mastersa. Ovo su finalisti, evo iz sportskog pozdrava. Kreću u Heads Up, završnu fazu turnira. Marko Pantelić skoro 4 puta više žetona ima nego Marko Lukša 703.000, Marko Pantelić 2,5 miliona, ali ništa nije gotovo, može tu svašta da se još dogodi. Vidjet ćemo kako će tempo biti ovog Heads Upa. Prva ruka je podeljena, kralj 9 u karonu za Pantelića. Verovatno ćemo gledati pritisak u svakoj ruci sada. Lukša plaća sa kralj 10. Uf, kralj za dva para za Lukšu, Panta ima to par. Čekirali su sada. Navlače jedan drugog. Navlače jedan drugoga, beto je sada 25.000. Lukša. Naravno, platit će to sa to parom Panta. Nema boje, nema ničega. Dvojka, najbezbednija moguća karta za Lukšu. 76.000. Beto je 76.000, Lukša. Sigurno će ovo Panta platiti sa to parom s flopa. Pitanje je samo da li će se možda odlučiti za neki rejs. Rejs. 176.000. Samo kje žandarmeru školu. Kol? Plaća ovaj rejs. Lukša do 176.000. Zaneo se Lukša, kaže samo me kec, žandar ruši, boga mi i kralj dama, ali je tu. To ne, gledam, to možda čekiraš behind, ništa drugo. Jače. U ovoj situaciji kralj 10 ruka, Marka Lukše, zadovoljna Lukša sad što je odneo ovu ruku, eto, podiže svoj stek na nekih milion skoro žetona, tako da može malo sada i ozbiljnije da ugrozi Pantu koliko bi ga presekao sa olinom. Do 16.000. Pa ne sme da se opušta Pantelić svakako. Plat. Kol. Iako velika prednost u broju žetona, nijedna prednost nije nedostižna. Ovoga puta limpuju igrači pre flopa. Flop. 84 izlazi, srednji par za Lukšu. Beto je 22.000, nema razloga to da plati Panta i odnosi i ovaj pot Lukša, 58.000 u potu. Dve dvojke za Pantu. 35.000 rejzu. Rejzu je 35.000. Neće učestvovati u ovoj ruci Lukša sa 9-3. Svakako poznato je kako broj igrača za stolom opada. 35.000. Karta postaje jača, tačnije range ruku sa kojima se ulazi u igru je veći. Panta ovde doplaćuje sa pozicije big blinda. Videćemo flop. Flop.
2, 8 i 9. Opet srednji par za Lukšu i Beto 30.000. Sedmica je karta koju bi Panta voleo da vidi na turnu ukoliko bude platio ovaj bet. Sedmica mu pravi kentu. Međutim, izlazi četvorka. Čekaj, 105. 105.000. 105.000 ulože sada Lukša, 3 pika na bordu. Ne brine to Lukšu i uspeva da baci pantu, odnosi 239.000. Ove prve dve, tri ruke odneo je Lukša. Da, dominacije Lukša su prošle, ovaj prvi trenutak heads up-a. Vidjet ćemo kako će se stvari u nastavku odvijati. Dama trik od Pante i raise do 35.000. Plaća Lukša sa kralj 9. Čekaj. 8 kralj 6, opet hvata par Lukša, ovoga puta top par. 35.000. Čekirao je Lukša puštajući Pantu da betuje, to se i desilo, 35.000 je uložio Panta, samo će platiti Lukša. Uf, evo još jednog kralja, sada trilling za Marka Lukšu. Ovoga puta, u nadi da Panta ima osmicu, ili eventualno lošijeg kralja, betuje 76.000. Marko Lukša. Međutim, ne vidim razlog da Panta ovo plati. Ali večeras poprilično nesvakidašnje igraju igrači, tako da ne bi me čudilo da ode usledi neki raise. Da, kao što sam i rekao, ne, samo call. Samo call, izlazi kec na riveru, bilo bi dobro možda da Lukša sada čekira i pusti priliku Panti da blefira. Upravo to se i desilo. Međutim, čekira i Panta nije upalio Panta, ovaj potez Marka Lukše, oprezno osjetio odigrao Panta. Da nije u redu. E, misli se sad Pantelić, mene si našao na taj trilling kraljeva. Propustio je priliku za betu, nadi da će Panta blefirati. I ja sam mislio da je to scenario, dobro je ovo odigrao Marko Lukša, ali možda još za nijansu bolje i za nijansu ispred njega Panta koji je rešio da čekira na riveru. Ne znam koji je razlog što je platio tur. Verovatno je smatrao da je možda sa dama high dobar i na showdownu. Deset, tri, pet izlazi na ovom flopu. Petica, srednji par za Pantu, kec na turnu. Sada čeka boju Marko Lukša, kao i dvojku za kentu. Betu je 16.000, Panta minimalan bet. A raise do 78.000. Dodaje Panta još 68.000, ima peticu. Ne veruje Lukše ništa, izlazi osmica. Osmica na riveru nije promenila apsolutno ništa. Ček, ček i sa par petica Panta odnosi 192.000. Sad ga malo i provocira. Ouu, dosta lepa promena. Da, da, došao je do milion žetona Marko Lukša. Sada već nije toliko lak posao za Pantu. Lukša... Otvara sad Lukša svaku ruku i ovo je dobra situacija za njega, ali sad dobio i dobru kartu. A ovo mu je već treće otvaranje za redom. Lukša je pružio značajan otpor i ima preko milion žetona. Uf, idealan flop za njega. Dva para sada za njega. Idealan flop jer izašla desetka i Panta ima dva para sa jačim kikerom. Posjeduje dva para Lukša. Po svemu sudeći, Panta će ovde izgubiti dodatno žetone. Ukoliko ne izađe šestica, osmica na turnu i ja, obojica čekiraju. I izlazi osmica. Izlazi još jedna osmica.
iako deluje da je Split, neće doći do Splita. Još Panta, beto 50.000, dobija raise do 100. Naravno, svaka jača desetka, četvorka ili osmica ruše Pantu, ali osmica je karta koja ga ne plaši. Mala je verovatnoća da je Lukša otvorio sa četvorkom u ruci, što znači da će Panta ovo platiti i na dva para jače kikera ovu ruku odnosi Lukša. Još dodatnih nekih 160.000 profita za njega i u ovom trenutku Lukša ima preko 1.200.000 žetona. Sada već kada povuče all-in ili 3 betuje, 4 betuje Lukša, Panti baš nije tako ugodno kao nije što ugodno. Je to sada bilo sada već 1.200.000 kad bi ga prepolovio, Panta bi bio short stack, a... Da, situacija bi se skroz preokrenula u Lukšinu korist. Iako je imao skoro 4 puta više žetona Panta na početku ovog heads upa, blindovi dalje 8-16.000, dosta deep stackovani za heads up. Pa imaju praktično po 40-50 big blindova. Da, stvarno dosta. Može da se oduži ovaj heads up u nedogled. Panta praktično ima 130-140 big blindova, Lukša oko nekih 50-60. Tako da su dosta deep stackovani. Cat 7-3 na flopu, Panta si betuje i uspeva da odnese ovaj pot. Razlog zašto su igrači ovako deep stackovani u heads upu je to što su malo pre vremena eliminisani. Generalno recimo Srđan Milović i Marko Tot. Da, pa. Onda, Tot je baš prevremeno eliminisan, imao je da, mnogo žetona, je... preuranjen, all in. Prosto Marku Panteliću večeras niko ne veruje, a svaki put kada je bila ključna odluka imao je odlične karte. Raise-u je ovoga puta od 40.000, usledio je 3 bet do 95.000 Marka Lukšića cash under u trefu. Da li to što je navukao kapuljaču preko usta Panta znači da će to doplatiti? Da. To je znak da ćemo ga videti u post-flop igri. A na flopu 7-4-7, dva trefa, dva para za Pantu, a čekanje nad boje za Lukšu. Stvari ovde mogu da se zakomplikuju. Betuje Lukša 55.000, to verujem neće naterati Pantelića da se baci. Ja, Panta ima tu četvorku i neće se baciti sigurno. Bez trefa, bez keca ili žandara na turnu. Čekira Lukša, videće besplatnu kartu na riveru. Međutim, ne pomaže river. Lukši i dalje ima dva para Panta, ovoga puta sedmice i petice. Čekira Lukša i na showdownu bolji je Panta koji odnosi pot od 245.000. Nešto? Vidite na televiziji. A, da. Vraćamo se u Grand Casino, pratimo samo završnicu sedmog poredu u Denju Poker Master Festivala, borba za 1.500.000 dinara i dalje traje, blindovi su skočili 10-20.000. Keci 3 za Lukšu, definitivno Lukša dosta agresivniji u ovom delu partije. Raise do 40.000, gotovo svaku ruku je Lukša otvarao pre flopa, Panta samo plaća sa keci 4 u karonu. Kralj 9-7 izlazi na flopu, betuje 30.000 Marko Lukša, njemu svojstven bet.
plaća Panta 30.000, vidjet ćemo turnu kartu. Dama na turnu, nemaju apsolutno ništa, ni jedan ni drugi, na Cats High su obojica, čekira Panta, ko prvi beto je taj odnosi pot po svemu sudeći. Ali čekira i Lukša na turnu. Šestice na Evo šestice. Ček, ček, Cats High obojica, što bi značilo da će splitovati ovu ruku. Vidjeli se jedan i drugi da je ovo mrtva ruka i nisu se previše upuštali u nju. Eto, nego razmišljam kako da te nosim sa četvorkom, ali ne vidim način. Skaču blindovi na 10-20 hiljada. Dve sedmice ima Pantelić, u sledeći raise do 40 hiljada. Plaća Lukša sa 7-3. Lukša solidno mrtav u ovoj ruci. Pa jedino dve trojke da mu izaću. Evo jedna, jedna izašla na, na pola puta je do toga. Plaća ovih 50.000 u nadi da je dobar sa parom trojki. Evo, evo još jedna žandara. Sad... A sada već dva para. Sad, je... sad već dva para i sad on preuzima inicijativu i betuje prvi 100.000 u Pantu. Da li Panta može se uplaši ovog žandara, da li može pomisliti da je ovaj dupli žandar loša karta za njega, možda čak i naprotiv. Znaš kako razmišlja naš narod, dole dva žandara, odakle njemu žandar. Pa to je logično razmišljanje, pa, da, nije naš narod lud. Pa nije naš narod lud. Evo vidi, pa, e, onda raise, proveriš pa, sa jednim raise-om od 125.000. Dole dva i ti baš imaš jednog. Jel imaš ti čoveče žandara? Au, plaća Lukša, ovde situacija. Sad je već na riveru, šta ću Može da se zakomplikuje. Desetka, treći pik, svašta se otvorilo. 430.000, velika količina žetona u potu, svaki žeton je bitan. Marku Lukši koji je u heads-up ušao sa četvorostruko manjom prednošću. To jest kao četvorostruko slabiji. Svaka čast za ovaj entuzijazam i bet od 150.000 bacio je zaista na muke Marka Pantelića nakon ovog trećeg pika bez razmišljanja. Panta pravi odličan kol. Ovo je možda ruka koja je dosta uticala na dalji tok meča. Da je odneo Lukša ovaj pot, zaista bi Panta bio u velikom problemu. Ipak uspeo je da dobrim kolom preuzme veliku količinu žetona u potu i čini mi se da Lukša pada na ispod 700.000, da 615.000, jako, jako bitna ruka. Opao je moral Marku Lukši nakon ovog izgubljenog pota. Neverovatno koliko dobro i konstantno igra Marko Pantelić, od kad je seo za finalni 100 chip leader, je praktično kao da ni jednu trutku nije gubio tu poziciju. Dve dvojke ima, rešio je samo da doplati kralj dama, ima Marko Lukša, a na flopu izlazi 6-4-4. Čekiraju obre igrača, sedmica na turnu, pokušat će sada sa dve dame da otera Lukšu iz ruke Panta. Beto je 50.000. Uspeva da baci Lukšu Panta i odnosi i ovih 130.000. Sada već ogromna, ogromna prednost. Čini mi se nekih pet puta više žetona ima Marko Pantelić. Ubrzo će uslediti all-in Marka Lukše. Verovatno će sačekati da dobije prve dobre karte. Evo Kjez 10 sada za Pantu. All-in. All-in u tri situacije kada je dobio bilo kog kralja ili keca, 614.000 iznosi all-in, verujem da će Panta ovo platiti. Veliki je range ruku sa kojima Lukša odlazi all-in. Je li ovo prva meč lopta za Marka Pantelića? Kec 10 protiv kralj 3, plaća to Panta, dve žive karte za Lukšu. A prilika da dođe do titule, Marko Pantelić i 1.650.000. Eto, obeležio je Lukša ovaj heads up, ali eto već nekako brzo dolazi Pantelić do prve meč lopte i da vidimo da li će iskoristiti prvu. Flop nam donosi 5-5-8 za sada, dobar catch high.
Izlazi četvorka, ne pomaže Lukšu i trojka ili kralj, ništa od toga, izlazi dama, imamo novog pobednika sedmog po redu, delju Poker Master Festivala, to je Marko Pantelić, sve četvrke Marku Panteliću, prikazao je jednu od veština koja je potrebnija svakom pokerašu, a to je strpljenje koje mu se na kraju isplatilo. Idemo da vidimo šta su rekli kolegi Davidu, pozdravljamo vas do sledećeg delju Poker Mastersa. Dakle ti kec, gde se čoveče? Završen je i sedmi Danube main event, pored mene dva najbolja, obojica Marko, Marko Lukša završio drugi, pobednik Marko Pantelić, čestitam vam obojici. Hvala. Marko Lukša, ti si seo za finalni sto kao šesti po broju žetona. Kao šesti po broju žetona i na kraju se ispostavilo da sam dosta dogurao. Ipak je imao protivnik veliku prednost u heads-upu, možda nedostižna. Pa nije baš bila nedostižna, ali je dobrom igrom pokazao da je bio u momentu bolji od mene, malo sreće i njegove titula. Neverovatno, vi ste najtrofejniji igrači na Danube-u za finalnim stolom i na kraju ste došli do heads-upa za... Pa ja mislim da je to iskreno i presudilo. Iskustvo naše je moje i njegovo. Ovo je moja već četvrta tabla finala. Tri put sam već bio prvi, sada drugi. Takođe i on je igrao jako stabilno i to je za poker, ja mislim, najbitnije za sada. Kakvi su prvi utisci? Presrećan sam. To se vidi. Šta znam, srećan sam stvarno, iskreno sam očekivao ovako nešto, imao sam dosta sreće da imam veće stekove sa svoje desne strane, znači table draw mi je bio jako dobar. Imao sam sreće da ponesem par većih ruku na početku, uglavnom sve išlo u moju korist. Malo je bilo nepromišljenih poteza na finalnom stolu, da li je to možda ove kamere i ovo snimanje, ali mislite da je uticalo to na igru? Pa sigurno jeste, zato što su ljudi hteli da svaki njih potez, odnosno ruka izgleda, ako se zove, dosta atraktivniji nego što bi odigrali možda ovako normalno. Tako da ja sam rekao opet, to iskustvo možda je presudilo sad u ovom datom momentu. Ja vama čestitam, želim vam sreću i u nastavku karijere i vidimo se na sledećem Danube Poker Mastersa. Hvala.